Povodom uskršnjih praznika, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine organizuje kreativne radionice za decu. Dok roditelji doniraju krv, deca će zajedno sa zaposlenima i volonterima Zavoda farbati uskršnja jaja. Najkreativnije očekuju nagrade, a radoznali mališani imaće priliku i da se upoznaju sa radom te ustanove. Zašto bi do četvrtka trebalo da svratite u Hajduk Veljkovu 9A, proverava Katarina Mišić. Katarina, kako je zamišljena akcija? Dobro jutro, Ena, Ivana, dobro jutro naravno i svim našim gledalcima. Dakle, akcija je zamišljena tako da nemate izgovor da nakon posla ne svratite u Hajduk Veljkovu 9A, date krv i na taj način nekome pomognete, a ideja je da sa sobom povedete i mališane koji će se ovde zabaviti. Dakle, njih ovde očekuju zanimljive radionice, a imaće i priliku da nauče nešto novo. O tome razgovaram sa Jelenom Ćulić iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Jelena, dobro jutro i hvala vam najprej što ste nam otvorili vrata zavoda. Dobro jutro. Evo da čujemo kako je zamišljena akcija. Akcija je zamišljena tako da od danas, ponedeljka 10. pa do četvrtka 13. aprila, u periodu od 16 do 19 časova, davaoci krvi povedu svoju decu sa sobom. Deca će uživati u kreativnim radionicama, pravit ćemo uskršnja jaja, a istovremeno će se upoznati sa ovim humanim činom davalaštva krvi. Jaja ćemo ukrašavati vodenim bojama i dekupaž tehnikom, a na kraju svakog dana birat ćemo najlepše i najkreativnije uskršnje jaje, čiji vlasnik dobija poklon iznenađenja. Da, dakle, ne možemo da otkrijemo poklon, to je još jedan razlog za roditelje, ali tako, da povedu svoje mališane. Da li ćete na ovaj način skrenuti pažnju deci od malih nogu, eto koliko je važno davati krv? Naravno, deca će se upoznati sa ovim humanim činom. Igraćemo se i kroz igru će se upoznati sa davalaštvom krvi. Volonteri Crvenog krsta Novog Sada i zaposleni Zavoda za transfuziju provešće decu kroz zavod da deca vide kako to izgleda, da to nije ništa strašno i da jednim davanjem krvi zapravo spašavate ne jedan, nego tri života. Da, sigurno će im biti zanimljivo, ne sumnjamo to. Verujem da i naši gledalci mogu da vide da je ovde poprilično radno od ranog jutra. Da li je broj davalaca dobrovoljnih u poslednje vreme povećan? Kakav je vaš utisak? Tako je, nakon korone broj davalaca znatno je povećan, sve se polako vraća u normalu, tako da su i zalihe solidne. Ipak, naravno, uvek krvi treba i sve su krvne grupe dobrodošle, naročito one krvne grupe sa negativnim RH faktorom. Kakva je procedura davanja krvi i koliko traje taj postupak od momenta ulaska ovde u zavod pa do momenta dok sve bude gotovo? Potrebno je da izvodite najviše nekih pola sata. Davalac najpre popunjava jedan upitnik. Jako je bitno da potpuno iskreno odgovorite na sva postavljena pitanja. Nakon toga se proverava nivo hemoglobina u krvi iz prsta. Ako je to sve u redu, prelazite kod doktora na jedan mali sistematski pregled i ako je i to sve ok, onda prelazite na davanje krvi koje traje nekih 10 minuta, tako da to nije ništa strašno, ne boli, a spasili ste nekome život. Da, pola sata zaista može nekome da spasi život. Ko se može da bude davalac? Davalci mogu biti svi potpuno zdravi ljudi, dakle da nemaju nikakva hronična bolenja, ne konzumiraju nikakve lekove, od 18 do 65 godina starosti. U kojim slučajima bi davalci bili odbijeni? Ukoliko su konzumirali neke lekove, ukoliko su pili alkohol, pre davanja krvi, ako su imali neke hiruške intervencije u proteklih 6 meseci, tada bi trebalo da sačekaju da taj period prođe, pa tek onda da dođe da daju krv. Potrebno je da budu potpuno zdravi i odmorni, da se dobro osjećaju i da obavezno jedu pre davanja krvi. Često puta davaoci davanja krvi povezuju sa onim vađenjem krvi iz analize kad ne smiju da jedu. Ne, ovde je neophodno da pojedu neki lagani obrok, da popiju dovoljno tečnosti i da onda dođu na davanje krvi. Da li postoje neka trajna stanja koja bi sprečila osobu da trajno bude davalac krvi? Postoje, kažem, neka hronična bolenja gde davalac konzumira lekove, u tom slučaju, nažalost, ne može biti davalac krvi. Evo, možemo još jednom za kraj da podsjetimo naše gledalce kada mogu da dođu sa svojim mališanima ovde u zavod. Dakle, od ponedeljka 10. do četvrtka 13. aprila, kreativne uskršnje radionice u periodu od 16 do 19 časova, dođite da se družimo i da budemo humani istovremeno. Lep poziv za kraj. Hvala vam puno. Hvala vama. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, ovde u zavodu čekaće vas nasmijena lica zaposlenih od četvrtka od 16 do 19 časova, tako da dođite, dajte krv, budite humani, a povedite i vaše mališane, sigurno će se zabaviti, a imaće priliku i da osvoje neke lepe nagrade. Hvala ti, Katarina, i očekujemo te i kasnije sa novom pričom iz Novog Sada.